Prvo je kada probiješ i to ste radili prvi stečaj. Prvo je kada probiješ i da nastaviš. Radi se na prvo koji ste radili, to ne stavili. Stvari ste radili. Ovdje. Ovo bi bilo isto. To je isto uradit, pa prosto ono baca. Drugo je, to znači si jači od protivnika. Ako si slabiji od protivnika, da ne bi rizikovao. To je da ne bi rizikovao. Ti zapališ taj traš savu, odbiješ ga, ili znam prema njegu. Ali, ako te probija, da će nastaviti prema tebi, ako je veća masa, ako je veće ubrzanje, on će ti razbiti taj glav, bez obzira na kretanje. Onda skrećeš u počnosti, lakat pa u glavu, lakat pa u telo, samo se nasmali na tebi. Probija. Ako je teže, je pa jače. Jer to ne rizikuješ. Gureš ruku prema napred, ali sljedeći ti je da ga popustiš. Popuštajući, amortizirajući blok. Ili zašto, popustiš i onda ide. Bacanja na sto načina. Ali bitno ovo, da se ubije. Posto ga uvučeš u sebe. Ne da znam. Ako krene i druga, ako krene i druga, isto se ne zna. Znači, ne koristimo snagu uopšte, koristimo njegovu snagu. To je važno. 90%. Utiješ i posle tri glavi u nego stigaš. Dobili, a? Prijatelju, molim. Drago mi je ovo seminar, a ovo je nema... Šta je ovo? Pa je živo. Dinosaurus. Dosta je bilo problema sa izvlačenjima i tako dalje. Ovo je povratno. Zbog ove stvari, moram sam da... da mu napravim da je Bože najjači i njega ne diram. Znači da ga sklonim. Napadnem ono što je loše na njemu. Bož je svakako dobar, Bož je najjači i gledam da ne idem ka nogu. Pa ću samo pokazati dve školske tehnike vezane za to, o tom razmišljanju, o toj problematici. Znači da se sklonim od noža i da priđem na nebranjenu stranu. Ono koju on je sve dao u to. Cijela njegova snaga je ovdje. Ali ovdje nema snage uopšte. Tu nema snage. Ne gledam tamo da... Znači, pokazat ću ulaz polja i unutra. Kratko je vrijeme da mi to nešto sad previše uradimo, ali družit ćemo se. Otprilike ovo je neko razmišljanje u vezi toga. Idemo pravo udarac, polja ćemo da radimo. Gledat ćemo da nož samo propustimo, vidite. Gledamo da propustimo nož, idemo, nanesemo što veću štetu na vitalnom delu. Što veće štetu da mu sad pravi. Ovdje spojena ruka, ja sam znači odbio, ide u polako. Ovo je školski, obično se radi u drugim kombinacijama s kojima uopšte ne razmišljate. Jer najgore je ako za nož razmišljamo šta ćemo da uradimo. Za nož nema razmišljanja, mora se raditi instinktivno. Znači, idemo ovako, ovo je školska tehnika, znači nije instinktivna, radimo, znači, ali ovaj princip. Prijelaz na drugu ruku, gledaj, sad mu je nož tamo, ali ja sam prešao na drugu ruku. Uopšte ne ta ruka tamo ne ide. S polja, unutra. Zabijanje ruka, uopšte me ne interesuje. Ne da mu da koristi drugu ruku. Još jedno ću uraditi levo i desno i uradit ću skoro, pa vi probajte da ovaj sad idi brže. Brže. Što? Znači mora brz znak da bude. Ako nije brz, nema se uraditi kako se krizne nož, ovako ne. Znači ovo i unutra. Isto brz udarac, meni treba što luđe da napadi. Bez pravca! Znači. Ovo.
Obraćajte pažnju na ovu stranu delovanja. Samo još govorim, pokažem čovjek. Odbijem, privučem, udarim. Pređem na drugu stranu, za devojke. Odbijem, privučem oči. Oči. Unutra. Odbijem, udarim. Srušim. Na devojke oči. Nemojte da grabite nož. Ovo je sve za napad ovog tipa. Ali ako je napad ovog tipa, ovo ne vredi, onda je druga problematika. Povlačim se. To sve menja, znači ovo ne, ne, ovo je, onda kreće druga priča ovaj zivoš. Znači, brani se. I obilazim i tražim. To je druga problematika, o njoj ne govorimo, ovo je napad. U tom napadu samo znači da pokušamo da ne hvatamo ruku, da ne hvatamo nož. Jer većina veština se usmjerava na to da ovo poništi. Znači gledajte da pređete na nebranjenu stranu, na nebranjenu stranu. Polako probajte par minuta. Odbijem, privučem, udarim u grlo. Napadnem vaš prelaz na drugu ruku. Kipno koje je bilo s polja. I unutra. Već sam otišao ja. Sa klizeće prijeti. Polako probajte. Jao, jao. Već kagira. Dešava se uvek da krenemo, da radimo kad je pitanje u desni tjer. Ali, sad ćemo krenuti da budu dva i to da se krenu u levo. Ovo. Sad, šta je ovdje bitno? Primjer. Da krene protivnik da vas udari, da se pomerite sa linije napada i da spojite napad kroz što krize. Krene napad, pomerite, udari, krene drugi, udari. Znači, to je vaša sloboda šta ćete raditi. Ali je bitno, kad krene napad, da propustite napadača. Da propustite napadača. Ukoliko se to prenese, na primjer, desna, leva. Isto važno. Jako je bitno da se propusti. Posle toga, potrudite se da promijenite malo pravo. Znači prvo leva, desna, udara, pa kad krene, krenuli ste opet tamo, ali je napad desna, ali znači krenuli ste unutra, ali nije leva, desna, nego desna, ali. Je li ovo jasno, ili mene krešta opisa? Ima jasno. Podigarni super servis. Dve. Pa vi probaj tako nešto. Ja. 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 On će vezivati tehniku nogom i rukom. Najgerik i zami direktno. Ja ću samo da pađem na stranu, a vi posle radite. Desna noga je napred njemu leva. Svi smo isto brati. Desna noga leva. On desnom nogom radi i desnom rukom. Ja lagano se povlačim, idem u napred presrećen. Hvatam dole, sad imate sve iste elemente kao ovaj kido. Udarac, može poluga ovdje, dole, kako god. Evo još napred, nemojte da stojite u mesu. Malkice unazad. Unazad, pa unapred, pa op, udarac, poluga, evo još jedan, unazad, unapred, op, dole, poluga, izvuka se, odmah telo u stijeću, jedan, dva, povuci ga, udarac, i sad mogu poluge ili šta, hvala majstore. Ajde, ništa ispred moje glave, ništa moje glave. Unapred! Ovdje, izvlačenje,
Ovo će vam biti lakše. Unapred! Upasti, izvuci! Udara! Evo još jedan. Ovo je presun. Unapred! Udarat kup, dole! E, sad ću polako. Kada ovo nije brzo. Jedan. Držim ga ovdje, da koji vrati ruku. Op! Opa, dole! Ovo su lagane tehnike, nije ovo ništa. Još jedan. Tu! Dva, odmah dole! Ovi mlađi majster imaju jedan problem, ali ja neću nikad se baviti. Svi ste visoko. Svi ste ovdje visoko. Pa jeste, ja mogu njegu da počinu da što je ono sliče moje težine. Dosta mi ja ga ne mogu. Ne mogu ni njega. Svi imate taj problem. Samo ovako neću da vas diram, ajte što gledajte. Tu sam na svim roditeljima. Ali vidite kako sam se spustio ispod njegovog težišta. Tu sam ja jači od njega. Bez obzira što imam kupi. Vi ste svi nešto visoko. Vaši kukovi iza njegovog. Iza njegovog. To su gluposti, ne možete mu ništa. On je snažni. A kad se ja ostane na kore. Uvati mi rukama, kako će mi gući. Ne može da mi izgura, ja sam ispod njega. A sad? Sad, nas dvojica moramo da se uvijem. E, molim. Samo jedan napravo, radite mi gošta. Ovo je sve u redu. Ovo je sve u redu. Spusti se ispod njegovog težišta. Sad više ovo nije problem! Samo sam to htio. Hvala, pa pravo. Prvo i osnovno. Ako priđe sa nogom napred. Ako vam ovako uđe, radite glavu u grac. Određenu tehniku. Zato, nikad one prilazi. Pa ne, tako, mrzjako. Šta ja pričam, ne gire konopu, nemoj tamo da se vrati. Uđemo, osnovna tehnika, ovo svi znate da radite. Postoji par nekih momenta koji su vrlo, kako da kažem, kritični. Poravnate se s protivnikom, zakačite. Pogledajte šta radi. Gledajte, gdje ga go pada. Ne treba nikakva snaga da vidi baci. Kojom snagom treba da ga bacite, da povučete iz ravnoteže. Ovo je položaj u kome ćete biti u trenutku kad uđete u tehniku. Vas partner je u ovom položaju. Da spustite, ne da je kruti se. Kruti se. Svako ko je malo jači i prepozna tehniku, nemate šanse. Pogledajte sad. Gdje ga vam pada? Eda. Znači šta je što, samo balans. Znači, zato može mali dobro i veliko. Zato što mu narušava balans. Znači, uvek se gura 90 stepeni odnosno na pravac stopova. Jednostavna tehnika, svi ste radili. Zakačimo ruku, ne savijamo se uopšte. Sad ga povučemo na sebe, čim izgubi balans, završimo tehniku. Ima još jedan detalj, vrlo zgodan. Obično ovo nije pozicija u kojoj ćete biti kad radite tehniku, nije on toliko krut i jak. Ali desit će vam se. Neko da je takav prirno da ne možete drugi tehniku. Znači, tehniku. Samo na sebi. Pogledajte, pritom ne vučem rukom, nego telom. Pogledajte kako sam se nagnuo nazad. Zašto on ostaje u debalansu? Zato što ne može iskoračiti ovom nogom od mene. Kad ja izađem iz debalansa, ja izvučem nogu i on je dole. E, i sad, još jedan detalj. Mago detalj. Ovo je to ovako. Uđemo u ovaj položaj.
blokiraju. I sad sam zapeli. Šta sad? To isto neće uraditi čovjek koji ne poznaje gorlovski reštije. Ovo je poznaje, može se desiti. Ovo je. Ovo je. Ne treba mi ruka. Sad sam ga telo. Ruka ništa ne radi. Samo ga naslonim ovde na rameni pojas. Tačnije između grudi i ramena. Dovoljno je da pomučem glavu na grudi, da podignem ruku. I sad ja sam karikirao, ne stoji ona ovako šlogirana. Ali nije neophodno. Znači, bukvalno kad uđem... Ništa. Ona ne mora da radi, a može da uradi posao. Cijelo, tehnika, nemo pobržanje, aj. Ovako se daje, princip. Kako se uči princip? Sve ovo znate. Žirke, korak, karike, protivnika. Pogledate za trenutak, gol uđete. Dignete protivnika, dijel ga ovo. Gdje sad? Da je pojem pa ovo. Kad radite udarac, pogledate za trenutak dole gdje da nagadite. Kako se znači? Idealno je kad se radi kožno radija sa trenutom svim programom. Zašto? Da možete da vidite. Da se dobro. Malajca nema. Ćeš ja. Ja to mi radim. Ja ću je između njegovih stopala i tačno 90 stupnjeva. Ovo mora stoji ovako, ovo mora stoji ovako. Kad čučnete, posle, kad se nagne, da on legne kao preko kupici na 90 stupnjeva, uđe pod nekim uglom, nećete ga baciti lepo, skliznuće niz vas. E, to je, zato 95. Pogledajte sad, sad idem u čuču. Idem u čučanje, obavezno gledam ruku koju držim. To vam je reper, da okrenete malo da rotirate telo. Kako je zgodno vama, a ne zgodno njemu. I sad kad ustane, treba ga vam dole. Znači, najvažnije je da legne na kuk. Znači, pobuđimo, samo ćemo to graditi. Znači, prihvatimo suprotnu ruku, stanke održimo. I gledajte sad ovako, najvažnija je stvar da budete u kontaktu, 100% kontaktu. To. Noge paralelne. Gledajte noge da ne budu više od širine ramena, manje od širine kukova, nikako. Znači, između širine kukova i ramena. Tada ste najjači i najstabilniji. Tačnije, stabilni ste ovako, ali onda ne možete dignete teret. Ovde ste najjači, možete dignete teret, ako hoćete da ste nestabilni. Znači između prostor, znači neki od prilike između širine kukove i širine ramena i nemoj da se obrazi da bude ovoliko. Ok, govorimo o momcu. Da se dođe na tolaka ramena. Nemamo još uvijek. E, znači, kontakt. Da bi ostvarili kontakt, dobro. Morate da osjetite kuko njegov stomak. I sad, kad se spuštam, pogledajte, češem se sve vreme njega. I nema ovde između nas lufta ni malo, to je najvažnije. Čim imate luft, težište njegovo, imate vaše težište, njegovo težište. Težište njegovo se pomere nazad. Što se više pomeri, to je veća verovatnoća da se neće pretvoriti preko vašeg i da će ići na vaše težište i da ga neće se hvatiti. Znači, što bolji kontakt, treba uhvatite ga za odelo. Sad kad se spustite, evo, od šale. Pritom, kad imate visokog partnera, manje čučnje, kad imate nižeg partnera, više čučnje. Zato sam uzeo njega, on je malo niži od mene. Lako mi da radim s panetom, ne moram da čučnjem uopšte. Čučnjem 5 cm. Ok, nekako je dobra razdjevina, nekako je dobra Saradnja, bolje da se ne znamo.